U Nišu je inače upisano više od 3000 đaka prvaka i svečani prijem dece su pratile i mame, i tate, i bake, i deke i ovi mali veliki školarci su za svoj prvi dan škole dobili, vidjet ćete, i brojne poklone. Polazak u prvi razred veliki je dan za svako dete. Oni su željno čekali da prođe raspust i da škola počne. Došao je i taj dan. Ovo je Antonina. Ona je sa nekoliko svojih drugarica i drugova iz vrtića u istoj školi i istom odeljenju. Ovo je doček za njih. Crvenim tepihom osnovne škole Ćele Kula u Nišu prošetali su đaci prvaci uz puno osmeha, aplauza i pokojom suzom roditelja. Narednih 8 godina ovi mališani od ponedeljka do petka bit će ovde, učit će i družit će se. Danas je sve po njihovoj meri. Antonina je, kao i većina drugara, jedva dočekala početak škole. Jedva sam čekala, stala sam pred svih, mnogo sam bila uzbuđena. A sada? I sada sam mnogo više. Si upoznala učiteljicu? Da. Društvo iz vrtića skupa je i u školskim klupama. Danas sam ovde došao sa mojim drugarima iz predškolskog da se družimo i nešto malo napišemo. Mi ćemo u školi da učimo, da se družimo. Ja imam svoje drugare iz predškolskog. Danas je prvi školski dan. Si srećna? Da. A svaki početak donosi i nove vesele drugare. Ja sam se probudila jutros u 1 ujutru zato što sam jedva čekala da dođem u školu. Poznavamo nove drugare. Ovoj učiteljici Violeti 6. generacija đaka prvaka. Svaki put je to sve svečanije, svaka generacija ima za sebe, ostavlja svoj trag, tako da i uzbuđeni su i oni, i ja, i roditelji, svi. I baš tako, emocije su pomešane kod svakog roditelja. Uzbuđeno, pomalo, da kažem, tužno, jer mi dete krenulo u školu. Sreća, radost. Mnogo sam uzbuđena i on je uzbuđen i jedva smo čekali taj dan i to je to. Nije to sve. U niškim školama deca su dobila i poklone. Kalendar ima i poster koji ima azbuku i ne znam šta još. I ove male velike ljude nakon upoznavanja čekaju veliki koraci ka odrastanju, obrazovanju i učenju da pre svega budu kvalitetni ljudi.